čast vama dvojici, čestitam. Ipak je to trenutak koji je jako vaš. Jeste spremni za igru? A? Ko zapete puške? Ajde, neka je sa srećom. Svima vama. Vi sutra. Nešio, sve je spremno? Sve je spremno. Svaka čast. Svaka čast. Da vidim službena lica kako radi. Dobar dan. Srećan rad. Istorija ove gospodine Mili Vojević, poštovanja, neka je sa srećom gospodine. Pa ne, ajde neki sa srećom. Srećno, doživeo sam, sad mogu da umrem, gotovo. Čekaj me veša, igra se utakmica. Pa igra se utakmica, ali... Let's go.